Povreda Poslovnika, Aleksandar Marković. Izvolite, kolega Marković. Zahvaljujem, predsedavajući, član 107, dostojanstvo Narodne skupštine. Dakle, ne znam da ste pažljivo slušali prethodnog govornika koji je u više navrata okarakterisao amandmane i celu današnju raspravu o amandmanima kao fantomsku. I sve vreme insistira na tome da su ovo fantomski amandmani. Ja vas sad pitam šta znači fantomski amandmani? Da li je to uvreda sa Narodnom skupštinom? Da li je to uvreda za sve narodne poslanike ovde koji su podneli ove amandmane? Šta znači fantomski amandmani? I to govori poslanik koji nikada nije došao na glasanje. Nikada još nije prisustvovao u glasanju. A ubeđen je kako ćemo mi povući ove amandmane. A ja sad pitam, a zašto ste sigurni da ćemo mi povlačiti ove amandmane? Na osnovu čega ste sigurni u to? Dakle, i mislim da je u najmanju ruku da ste trebali vam dati opomenu za ovo što je izrekao. Zahvaljujem.